Sergej Unučići, udarite like. Ajmo, braćo, da vidimo šta kaže Sergej Pajić kad podivljam. Reakcija. 3 MP3, dobro. Šta opet ovi cringe-ovi? Kad ubace ovu devojku, to ubace zbog TikToka. Šta ti, Sergej? 2005 mala. Šta ne kapiraš? Ale, ovo, mislim, ovo, what the fuck, brate? Dobro, ovo ubacuje zbog TikToka, aj, nećemo da hejtamo. Ljudi, hoćete hejt ili ne? A meni je ovo cringerski opasno, ono, baš, zoveš me samo noću, pa zato što će da pravi decu, zašto te zove noću, ono? Vreba, ko kurva. Dobro, mislim, pazi, oni ubacuju tekst. Kaže, opasan cringe, hejt. Nećemo ljudi hejtat puno, a? Ne znam da li da hejtam. Bojim se Sergeja Pajića. Vreba ko kurva, jesi ti normalan, Sergej, brate? Što ti pričaš, bre? Zjebam se, ljudi, on ovako ja verujem, brate, da on uživo je možda i normalniji. On, brate, ubacuje ovu tekst zato što se to ljudi svi pale, razumeš? Ko što vojaž spomenu u pesmi na 2 grama belo, naš. I niko to ne hejta vojaža što to kaže, razumeš? Tako da ono... Ja donekli razumem ovakve tekstove, zato što klinke i tako neke kurve se pale na ovakve tekstove i to je to. Šta?! Bebe, vozi me lagaje! Znači, ne znaš šta pričaš, šta pevaš ti, bre? Vozi me lagaje! Pazi, ovaj prelaz mi se sviđa, što se tiče spota, ovaj prelaz mi se jako sviđa. Od majmuna đavolskog mrtvaka je došlo do zvezde. O, dobro je, a? Šta ti pušiš? Znate ljudi šta Sergej Pajić puši? Onaj, Čirolis, kako se to zove? Čikarilos je, onaj, Karlitos, onaj. Ono, bre, ukus vanile i čokolade za 30 dinara na pumpi, brat, uzmeš to i pušiš cigaru, ono, Karlipos, onaj, kako se to zove, ne znam. Anaj, bre, čaj od nane puši. Dobro, ček, vidimo ljudi dalje. Koji je ovo auto, gelaj? Šta čisto rolaš? Šta ti rolaš, bre, kidaro? Idi, bre, snimaj pinkove zvezdice. Šta rola? Zemam se, ljudi moji, šalo na stranu, ono. Koji cringe, kao? Sve su... Sergej, nisi ti sad cringe. Nego ova devojka kao... Šta se smeš ko vrabac? Gle ovo. Bože. Pompa! Vreba ko kurva. Toga je slomio iskreno. Al vozi ritam, ne mogu, ja neću da lažem, brate, ono, vozi ritam, stvarno vozi pesma, ono, nije loša pesma, iskreno. Samo što ono, on je malo otišao u stranu, ali dobar je. Da, spot je lep, spot je dobro. Okej, ovdje ga isecko na komade, pipi gudi, svaka čast za ovo, ovo mi se sviđa. A ne, spot je čisto, debug svaka čast, baš mi se sviđa spot. Baš ima nekako ono svega zanimljivog. Iako mi spot nema pointu neko, ono, šta vam tu? Pff, nema, današnji spotovi nijedan nema pointu, mislim sad će neko reći ja sim ja tvoj inat.
da, bro, ovo su tekstovi za decu od babe do 3 godine. Ona zove, hoće problem. To su svi napisali u tekstu kad tad ono. Vozi pesmu. A vreba ko kurva. Što ste ubacili? Ste normalan? Zemam se. Stefane, hvala puno na subscribe. Ajmo, braći, od 400 lajkova do 4000 lajkova. Da li si nek... Bilo bi top da otpeva, na primjer, Vojaž ili Nuči ili Mili. Pa ne, ja sam malo... Na početku reakcije sam počeo da pričam o tome. Znaš, ljudi ne hituju kad Vojaž stavi... u pesmi peva... Ja Vojaža skroz cenim i okej mi ovako lik. Ali, znaš, niko ne hita njega kad spomene Cox, a kad spomene i Sergej, onda hate. Ali jeste malo cringerski tekst, ali dobra je pesma, meni je okej pesma, ne bi je sad slušao stalno, ali ono, dobro je. Spot nema poentu, ali ono kao dobar je, kao gotivan je, šta znam. Mislim, nekom tom poentu spota šta on tu nešto igra lastiš. Bože, ovo pred kraj bolje da nisam čuo. Ovo pred kraj bolje da nisam čuo, stvarno. Dobar auto, iznajmljen, super sve. Iskreno, znaš, ono, ja ono, Sergeja ne gotim nešto, njegov sadržaj na TikToku i to, ali, brate, ono, kao, gotivna je pesma, vozi, kao, vozi ritam, sad tekst je kritičan, ali, ono, šta znam, ono, vožnja je pesma, ovo se može pustiti u klubu, ima, znaš, šta znam. Neću sad ja tu da serem.